I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. Nažalost, danas me nećete vidjeti, ali ćete gledati nešto jako lepo. Danas radimo unboxing nove grafičke kartice Nvidia Gigabyte GeForce GTX 650, 1 GB GDDR5, 128 bita magistrala, WindForce Anti-Turbulence Cooling Overclock version, znači može da se overclockuje još malo. Šta imamo tu? Još kod ove grafičke kartice imamo znači taj WindForce koji nam nudi dva ventilatora od 100 mm ili ti 10 cm obima. Imamo kompatibilno sa Ultra Durable Technology from Gigabyte. Znači, grafička je generalno mnogo stabilnija od mnogih generacije. Ne znam baš mnogo da kažem o njoj, ali sada ćemo da pogledamo kako izgleda, pošto evo prvi put je otvaram, znači generalno sad sam stigao iz škole. Evo ga. Znači, jedna lepa bela kutija, dovoljno čvrsto da izdrži smaraču u busevima. I sad ćemo da otvorimo, opa, ovo je jako jedan fail unboxing, ali jebi ga. Wow. Mislim, grafička je u globalu manja nego što ste svi očekivali. Zašto je manja? Pa, manja je zato što sam ja gledao da meni stane u kućište, naravno. Ali hlađenje je mnogo bolje. Opa. I here is the graphics card. She's a small, but she's awesome and cute and shiny. Ok, imamo šestpinski konektor za napajanje. Imamo znači dva WindForce coolera koje će jebeno da hlade. Imamo s prednje strane jedan VGA, HDMI i Dual DVI. Tako da pretty nice. Ok, sad ćemo vidjeti šta još imamo ovdje. Gigabyte Graphics Card Quick Guide. Bla bla bla, grafičku karticu koristite tako što je ubodete svoj kompjuter i onda igrate igrice. Ali ja neću igrati igrice s ovom grafičkom karticom, nego ću šta raditi. Ja planiram da radimo Adobe Premiere Pro. A šta je Adobe Premiere Pro, pitate se vi svi. Ja vam to stalno pominjem na Balkan PC Gaming sajtu, to je stranici, da ja to radim i da, samo što da kažem. Ovdje imamo, znači, jedan adapter u slučaju da nemate na napajanju, ali to nećemo sad. I imamo driverski CD, da. Beautiful. Ali uvijek updateujte na zadnju verziju sa sajta. Tako da sad prelazimo na ubacivanje grafičke. I da, jedan konstruktivan savjet, uvek pre nego što instalirate novu grafičku u kompjuter, uvek obrišite stari driver. Znači to obavezno uvek radite. Inače u suprotnom grafička može da vam nešto kenja. Znači obrišite uvek sve. Nećemo još da restartujemo, idemo sad Device Manager, da obrišemo u kompletu driver, Center VGA uninstall. Tako, sad je u fullu obrisan driver za grafičku. Sve ugasimo kompjuter. Ovo ćemo potrajati. Možda i neće, ne znam. Uglavnom, eto, jako ugasio se. Ok, sad prelazimo na komp. Da tu vadimo sve živo. Znači ja sad vadim svoju prethodnu grafičku. Presključimo naravno power cable. To je obavezno.
I onda odšarafimo grafik. Mislim, zadovoljan sam ja Radeonom, kako radi, igrice super radi i sve to, ali meni je potreban taj Nvidia CUDA Core Technology, zato što radim tu video montažu više nego išta na kompjuteru, znači time se baš stalno bavim. I onda jednostavno mi trebaju bolje performanse za lakši rad i ostalo. I evo, znači sada da uporedimo ove dve grafičke. Znači, veličina je skoro ista, samo što ovo daje bolje performanse za ovo što meni treba. Tako da sada, znači, ubacujemo Nvidia po prvi put u moj kompjuter. Znači, evo je grafička, tu je unutra. Sad ćemo još zašarafimo. I da, sada ću smanjiti clock procesora, pošto mi inače procesor overclockovan na 4 GHz, što je previše. Greje se previše i onda znaju igrice neke na frame dropu u nekim trenucima, a to ne želim da se desi. I evo, znači za kraj uključimo struju, evo struja, uključeno sve. I evo još jednom, znači da vidimo. Evo je nova grafička. Znači to su te bolesne high pipes, kako već to zovu. Znači hlađenje kažu da je odlično, pošto je generalno grafička radi na GHz. Memorija. Evo tu je znači ostatak svega. Hard diskovi, ovaj naravno nezaštićen. 12 GB rama, ventilator, jedan sam izvadio, pošto onaj pravi buku jako. Jebi ga. I znači ovo je stara grafička. Gledao sam znači da ne uzimam nešto enormous, onako ogromno. Ovo vidite koliko jednostavnije hlađenje i temperature su mnogo bile više. Ovo mi daje neku nadu da će sve biti super. Tako da, eto, sad zaklapam kompjuter, instaliram driver i prelazimo na benchmark. Tried calling my family, but couldn't get through. What the? What happened? Shit! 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 What's going on here?
try out those guns. Come back if you want to try a different gun. Ok, sada sledi jedno malo objašnjenje zašto sam ja uzeo Nvidia. Kao što vidite ovdje je jedna scena iz Premiera koju sam sad editovao, evo pokazat ću vam. Evo vidite. Inače, ovo sada radi na grafičkoj kartici. Znači, evo vidite, scena. Znači, ništa ne secka, ništa ne zakucava, čak koristim i video i u video. Znači, jedno 4 klipa u jednom istom klipu, usporeni za jedno 70, čini mi se 85%. Usporeni, tako nešto. I, znači, ovo sad je preview na grafičkoj kartici. Znači, vidite koliko to savršeno leti. Čak možete i odmah koristiti time shifter. Vidite koliko savršeno radi. Sada ćemo da vidimo koliko procesor se optereti kada radi. Znači, preview. Pažljivo gledajte ovaj odeljak i ovaj odeljak. I samo gledajte video kako će da ide. Znači, sad je na procesoru grafički. Znači, sad pratite. Procesor radi na 36%, dok grafička ostatak procesa radi. Sama. Znači, sve grafička ovo radi. S obzirom da je ovo AVC HD, znači ovo je CHD format snimka, pošto koristim 60 frame u sekundi snimak, HD-u, to je mnogo više i teže kompresovaniji video nego običan MP4 file koje većina kamera snimaju. Tako da AVC HD, znači mnogo stresniji file za encoding, za procesor pogotovo, tako da zato služi Nvidia CUDA kurs kako bi to, znači, taj proces neki oslobodili na procesoru i da kako bi video mogo da ide, da se enkodira, a da pritom nestaje neštoca i tako dalje. Tako da sada ćemo da promenimo na procesor, pa ćemo da vidimo kako će sada radi, znači na previews, znači sad idemo na procesor, znači sad gledajte kako će da štuca slika na procesoru, znači ovo je bez preview, je bio sve ono HD i ta sranja, sad gledajte, ok, ide to, ali pazite sad ovo, primećete kako štuca slika. Primećete kako procesor radi tipa na 100%, sad skočio na 7%, pošto su ostali neki preview fajlovi od ranije, ali procesor generalno jako uspori sistem, mislim, software render i onda ne mogu jednostavno ništa da radim povodom toga. Tako da sam jako zadovoljan ovom grafičkom karticom, generalno nadam se da će da mi služi bar još jedno 2-3 godine za rad u Premieru, pošto ovo što ja radim, znači, to ću da primenim i na fakultetu koji ću upisivati, tako da, eto, to je to i to je bilo moje objašnjenje i unboxing video za Nvidia GTX 650. Izvinjam se što nisam koristio profesionalnu audio opremu i to sve nisam mogao, nisam stigao. Tako da, eto, to je to. Hvala na pažnji i doviđenja. Bye!